U ulici 21. oktobra broj 1 u Staroj Pazovi 19. decembra izbio je veliki požar usled kvara na elektroinstalacijama koji je zahvatio čitav gornji sprat kuće. U kući živi porodica Brkić sa 4 dece starosti 3, 7, 8 i 13 godina. Izgorele su dve dečije sobe, kupatilo i garderober. Voda iz cevi je probila i u donji sprat gde je sve takođe uništeno, te je šteta totalna. Brkići trenutno žive i spavaju u jednoj sobi u delu kuće koji nema kupatilo. Svaki vid pomoći je dobrodošao – garderoba, hrana, igračke, građevinski materijali. Broj telefona za sve informacije od oca Branislava Brkića je 063-311-101. Računa na koji možete da uplatite sredstva za pomoć porodici je 150-800-100-57-24-177-58. Račun je od majke Snežane Brkić. U akciju prikupljanja svih neophodnih stvari priključila se mnogo sugrađana, kao i savet roditelja osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. Ukoliko ste u mogućnosti, možete pomoći tako što ćete stvari odneti u školu.